Dobar dan, dragi moji. Pustila sam vas 15 sekundi da uživate u ovom predivnom predelu koji je iza mene. Dobrodošli u Bosnu i Hercegovinu. Ja vam se javljam iz sela Mačkovac, okolina Sarajeva. Dobrodošli u još jedan novi video i zaista sam želela da ovaj video bude poseban jer je tema posebna, a i ovaj predel koji je iza mene je zaista, zaista fascinantan. I nadam se da ćete uspjeti, dobro da me čujete pre svega, nadam se da ću uspjeti danas da postavim ovaj video na svoj YouTube kanal. I sećate se da sam nedavno ja na svom Instagram profilu spravila jednu anketu kada ste vi glasali za temu o kojoj želite da ja vama pričam. I tada je jedna od tema koja je dobila najveći broj vaših glasova je kako se ne vezati za nekoga ko nije za nas i kako to uopšte da znamo. Sećate se da je isto pobedila i tema Krvnik ljubavi, knjiga Irvina Jaloma. I sada, pošto ja obožavam u toj knjizi pripovetku, odnosno priču sa istim nazivom Krvnik ljubavi, i ova tema koju sam sada spomenula nekako imaju sličnosti. Sad ću vam reći u koje tačkice one dodiruju i gde se slaži. Onda sam poželjela, rekao, da vas možda ispojim te dve teme, ali onda razmišljam, ipak ću vam pričati naravno odvojeno, ali sam samo htjela da vam kažem koliko ove teme imaju sličnosti. Današnja tema današnjeg videa je Krvnik ljubavi. I Jalom je pokušao, ne samo u toj priči, nego u svim pričama u toj knjizi, ima ih možda desetak otprilike, ja sam ne znam tačno, nadam se da me čujete, duva vetar, pa mi malo i kameru pomera. On je u Krvniku ljubavi pokušao zaista da nam na jedan poseban način predoči koliko sami sebe možemo da držimo na istom mestu, da sami sebi budemo krvnik, ne samo života, nego i ljubavi, i da živimo u iluziji. Telma, koja je došla po savet kod Irvina Jaloma i koja se već 20 godina uspešno bavila ili bezuspešno, kako ona kaže, psihoterapijom, odnosno odlazila na psihoterapeutske seanse. Sada se javlja doktoru sa, da kažemo, izazovom koji je u tom momentu tištio, a to je da je sve ove godine, 20 godina koliko odlazila na psihoterapiju, zapravo nijednom doktoru iskreno nije rekla šta je mučila. Mučilo je to da je sa jednim psihijatrom stupila u ljubavni odnos, ali je odnos jako kratko trajao i ona sad ima 70 godina i ona svoje vreme koje provodi na ovom svetu provodi tako što misli na samo 20 i nekoliko dana koliko je provela sa osobom, odnosno sa psihijatrom koji joj se jako dopao. I onda je Jalom kaže, vi živite u životu iluziji, vi više od 30 godina živite jednim životom ili 20, pošto ona tad imala oko 50 godina kad je stupila u vezu sa njim, živite samo za tih 20 i nešto dana i tih 20 i nešto dana vam prolaze kroz glavu, vi tih 20 i nešto dana ponovo oživljavate i zapravo ne živite ovo sada što se pred vama događa jer ste samo u prošlosti. I mene je uvijek fasciniralo koliko mi možemo jednoj drugoj osobi da damo moć, koliko zapravo možemo tu moć da prenesemo na drugu osobu, a ona to moći manipuliše nama, odnosno mi sami manipulišemo sobom i mi sami manipulišemo svojim životom jer smo dozvolili da ta neka druga osoba zapravo toliko okupira naš život, toliko okupira naše misli da mi više nemamo konce u našim rukama i da prosto ne možemo da vodimo normalan život. Ili smo previše u prošlosti, ili smo previše u budućnosti, ali pogledajte šta je Telma uradila i pogledajte koliko je vremena trebalo da iz toga izađe i koliko je sebe ukalupila. I to je mene fasciniralo, zašto se vezujemo za ljude koji nam jasno kažu da ne žele da bude sa nama. Njoj je psiholog, odnosno neuropsihijatar s kojim je ona bila, psihoterapeuta, stvari, izvinjavam se, jasno rekao da oni tu vezu treba da prekinu, pre svega zato što ta veza nije na zdravoj osnovi jer je on bio njen doktor, a s druge strane otvoreno isto je iskreno rekao da ne želi više sa njom da bude, međutim Telma to nije shvatila na pravi način i prosto nije mogla tome da se odupri. Šta je još tu bilo, onako sa psihološke strane gledano, ona želela samo da bude prihvaćena, odnosno želela je da se ona nikada na nju ne naljuti. Ona kaže, samo da mi je da me 5 minuta nam pozove, on bi moj život promenio. Želim samo da se on na mene ne ljuti, želim da me prihvati, želim da se čujem sa njim. Kao 5 minuta njegovog vremena
bi mi pomoglo da se oslobodimo ovog tereta. I dragi moji, ja se tako često pitam koliko mi zapravo znamo, koliko je sve to u našoj glavi, koliko zapravo znamo da drugoj osobi damo onu moć koju bismo trebali sami sebi da dajemo. I zaista jeste sve u nama i kada neko kaže sve je u vama, morate se okrenuti sebi, možda vas ta rečenica nervira i možda mislimo da drugi je pametniji i bolje i da drugi ima tu moć koja je u nama, ali mi smo toliko zatrpani, gde je sad taj izazov, mi smo toliko zatrpani nekim nebitnim stvarima i toliko mislimo da neko drugi može da nam reši ono što zapravo mi moramo sami. I to je poruka ovog videa. Vi znate vrlo dobro da ja uvijek u svakom ovom videu vama kažem da pre svega slušate sebe. Slušajte vi ove moje videe. Ali ovaj video može samo da vam pomogne, da vas podstakne da budete bolje. Ali ovaj video vam ne može ništa pomoći ukoliko vi sve ovo što ja pričam ne preuzmete i ne preuzmete u svoj život i ne počnete da radite na tom. Džabe ćete vi mene slušati, možete me slušati 33 dana, možete me slušati sva moja videa koliko ima 150, možete pročitati milion knjiga ako to ne primenite. Ovo sada što sam ja pročitala, ja ću pokušati da primenim jer svi smo prošli kroz slične situacije, razumete? I telima je bila pravi krvnik ljubavi. Ona je sebe držala zatočenu u jednom takvom svetu da prosto je ona živela u tih 27 dana koje je proživjela sa, ili 20 nešto dana koje je proživjela sa doktorom. Razumete? I ja sam se uvijek pitala zašto to radimo sebi, zašto dozvoljavamo drugoj osobi da uprave našim životom, zato što smo poverovali da nismo dovoljno jaki. I poverovali smo da ta druga osoba ima konce, ima rešenje za naš život. Mi bez drugih ljudi ne možemo da živimo i to je definitivno tako. Mi smo socijalna bića i naravno da neke osobe mogu da nam pomognu. I zato kažem i ova videa mogu da vam pomognu. Jedna rečenica može da vam klikne, razumete, pa da kažete e, sada, evo, čula sam to u Gordaninom videu, ja ću sada pokušati to da primenim. Ali, ili kupit ću ovu knjigu pa ću pročitati, ali dalje morate sami, razumete, vi morate pročitati tu knjigu, vi morate taj savjet da primijete, kao što sam ja pročitala tu knjigu i kao što sam puno naučila od Irvin Jaloma. Sada trenutno čitam njegovu drugu knjigu, Kada je Nietzsche plakao, isto je fenomenalna knjiga, ali sve što se u knjizi nalazi, ja moram da pročitam, ja moram da primenim i ovo što ja vama pričam i ovo moja ljubav prema književnosti, psihologiji, psihoterapiji je sve nešto što sam ja sama saznavala i ja sam o ovome učila, razumete? I onda shvatate koliko vam, iako vam ljudi, što sam rekla, jesu nam potrebni, ali u konačnici nisu. Nisu jer kada shvatite koliko imate, kao ova priroda iza, koliko je ona jedinstvena, jaka, ali u svoje posebnosti, znači svako to jedno drvo, svako ovaj list, ovaj cvijet i sve ovo što se nalazi iza mene je jedinstveno samo zato što je posebno i samo i ono je isto tako snažno jer je samo i ta odvojenost od drugih ljudi, kada vi shvatite u jednom momentu da vi jeste okruženi najbližima, ali vi shvatate da ipak velike životne stvari možete samo raditi ako stisnete, uzmete taj volan u ruke životni i kažete ja se ne dam, ja idem napred, idem i sama. Što znači sama? Naravno okruženi ste drugim ljudima i ne, mislim u bukvalnom smislu sama, pa i ako jeste sami, opet je bolje nego da stojite na mjesto kao što je to činila Telma, razumijete? Pazite, to dragoceno vrijeme, koliko je ona sebe uništila umno, psihički, fizički. Što je on rekao, predamom je bila jedna starica, kaže, koja je živjela od uspomena. I nekad nije loše živjeti od uspomena, ali moramo ići dalje. Mislim, uspomene nam mogu pomoći samo da se ponekad tako setimo i da evociramo neke lepe životne trenutke, ali ako mi dajemo svoje srce na dlanu i svoj život nekoj drugoj osobi koja nam je jasno rekla da tu više ničega nema, koja ta osoba je nestala iz njenog života, razumete? A ona se i dalje trudila da je vrati samo tako što će da uživi uspomene koje je imala sa njom. Znači, ta me je živjela samo od uspomena. To nije bilo realno što se njoj dešavalo i nije bilo realno upravo
ta njena cijela situacija, ona je samo jedan određeni period proživjela sa tim čovekom, ali je i dalje ostala umno vezana i ona je svoj život proćerdala, aj tako da kažem, ako mogu tu reč da upotrebim, odnosno svoj život je bacila pod noge nekom čoveku koji je otišao dalje, živi svoj život. I to je poruka ovog videa, živite svoje živote. Iako sada neko nije u ovom momentu sa vama, i ako sada prolazite možda ono što je Telma prolazila, možda vam ova rečenica zazvuči dobro, možda vas ova rečenica osvesti, možda vam ovaj video pomogne, možda vas osvesti rečenica da moramo da idemo dalje, možda vas osvesti rečenica da znam koliko ti je teško, ali život u iluziji, život protkan uspomenama koje su na nerealnim osnovama nije život. To je jedan umni zatvor. I najgore je kada je osoba u umnom zatvoru. I što kažem, vi možete biti bilo gde, možete posmatrati ovu predivnu prirodu, ali zapravo tu prirodu nikada ni istinski da ne vidite, jer vaš um, vaše misli su ko zna gde. I možete otići na najdivnije mesto na svetu, ali prosto, ako niste prisutni u tom trenutku i ako ne osvestite veličanstvenost vašeg života, džabe kuli, gradovi, džabe predeli, džabe zalasci sunca ako niste tu. Tako da, poruka ovog videa jeste analiza knjige Krvnik ljubavi, odnosno analiza jedne priče Krvnik ljubavi, ali sam htela da vam spojim i više, odnosno, ovaj video je toliko sadržan, htela sam da vam spojim i više tema. Ova priča mene samo inspirisala da vam prenesem poruku da mi moramo da uhvatimo svoj život, da moramo da idemo dalje i koliko god nam se život nekad učinio teškim, moramo napraviti taj iskorak ka nama samima. I zato sam rekla da je taj energija i taj Bog koji živi u nama, On to od nas traži. Znači, nemojte da ga rastužujemo i nemojte da dozvolimo da krckamo naše živote i naše dane i da ga provodimo na neke ljude koji, neću reći da nisu zaslužili, možda bi Telma provela život, predivan život sa psihijatrom, ali prosto tako su stvari se namestile, on je ostavio, on je otišao, hajde ja da vidim šta ja mogu da uradim sa svojim životom, razumete? Tako da ne budimo krvnici našeg života, to je poruka ovog videa, i ne budimo krvnik ljubavi. Pazite koliko je ona mogla da uživa u ljubavi, možda za 20 godina da je našla nekog drugog čoveka ili jednostavno, okej, nije pronašla nikog drugog. Možda je mogla napraviti umetnost od te ljubavi, razumete? Da je samo emotivno otpustila. I to je ono što ja kažem da je bitno. Možda je mogla napisati neku knjigu. To je jako bitno, samo da emotivno se pročistite, da emotivno otpustite. Zato ja pišem. Zato je meni pisanje jedan vid katarze. Za mene je pisanje nešto što mi pomaže da sve ono što sam emotivno nakupila, da pokušam da osvestim i da otpustim pišući. Ili evo na kraju krajeva snimajući ovaj video. Evo, moji ukućani su nestrpljivi, već se tu okupljaju. Tako da, nadam se da sam vam pomogla. Nadam se da ste shvatili ovu poruku. Nadam se da ćete pročitati Krvnika ljubavi. Nadam se da ćete, ako niste nešto razumeli, poslati poruku i pitati. Nadam se da ćete, ako vam je sada teško, uspeti da povratite svoju energiju, snagu. Nadam se da ako gledate ovaj video, a samo ste uhvatili jednu rečenicu koja vam je jako pomogla da krenete napred, nadam se da ćemo se sresti i zagrliti jedan drugom reći hvala. Nadam se da vam se ovaj predel dopao. Nadam se da ste osetili ovu energiju prelepih bosanskih predela. Nadam se da ćete uspjeti da dođete, da vidite ovo što sam ja ovdje vidjela, da dođete u Sarajevo. Nadam se da će osjetiti toplinu ovih ljudi, ovdje je zaista fenomenalno i volim ovdje da dođem. I kažem, željela sam da na mom YouTube kanalu ostane ovaj video zapis kao jedno svjedočanstvo, kao jedan potvrda osvešćenog mog trenutka u ovom trenutku, kao jedna zahvalnost Bogu što mi je poslao ovako jedan divan predel, kao jedna zahvalnost životu, što imam mogućnost da vam se javim sa ovako jednog predivnog predela i što imam mogućnost uopšte da na ovakav način se vama obratim, jer u ovome smo svi zajedno. Nemojte misliti da ste sami, nemojte misliti da sam ja od vas odvojena, u ovome smo zajedno.
Ja sam isto na putu otkrivanja sebe, na putu sazrevanja moje ličnosti. Ja sam to i rekla u petkom videu, koliko ja sazrevam, koliko ja otkrivam sebi i život i koliko Bog govori kroz mene, ja to želim da vam poručim, toliko isto i vi sa mnom sazrevate. Tako da ja se nadam da će do kraja godine izaći moja knjiga i da ćete uspjeti da uživati u mojim pričama i nadam se da ćemo se prepoznati, ako ne po zagrljaju, onda barem po priči. Ja vas ljubim mnogo i volim i evo, poruka za kraj je da budete vesnik ljubavi, a ne krvnik ljubavi. Budimo svi zajedno u onome što se zove prelepa igra života. Ljubim vas mnogo, čitajte Jaloma, čitajte dobre knjige, zapravo svaka je knjiga dobra, ona koja vas vodi na put transformacije i na put povratka sebi i Bogu. Ljubim vas mnogo i želim vam da ljubav uvek može. Pozdrav iz Bosne i Hercegovine, iz prelepog Mačkovca i prelepog Sarajeva. Prijatno!